Imao sam, bre, da izjavim jednu javnost za mojega sina Dragana. Dođi vamo, sine. Jeli, bre? E ti je sad, da vidim. Deda, gledam, gde su te kamare? Pa tata, ne kaže se kamare, kaže se kamere. Eno tamo. Aha, dobro. Imao sam da izjavim jednu javnost o mojemu, nije o mojemu sinu Draganu, nego o našem Petlovcu, o Morave, o Srbije. Dobro, imao sam i o sinu Draganu, ali neću sad, neću ni o mojemu Batera Dašinu, neću ni o Radojke, ne, zašto, ne, a o Dragojlu, zašto on čovjek nije, a Smiljana ti sad ništa, ako bude Ivana i Jaca, to jako je. Bato, bro, pa sad će da dođeš, šta se joj da kaže? O, moja zlata, ne, ni, da ne govorim, ni to, ni, nego obaj. Htio sam vama nešto da kažem. Nešto ozbiljno i istinski. Htio sam da kažem da se svi vratite. Hoću da kažem da se vratite kod sebe. Mislim, sebi. Zato što... Čekaj bre, Milašine, ja da kažem. Hvata nam se korovi parlo, parlog i korov na njive. Nema koji da radi. Ne. Omladina nam pobegla u gradove. Svi otišli u beli svet. Sela nam opustela. Nema ko da nam krči šume. A koji da naredi da se mladost vrati na selo? Samo trče u grad i borave u sopčićima po gazdaricama. Mislim, ne može se ljutiti. Ma tako je, čeka Dragojlo. Mislim, da nam po selu kuće ne zvrlije prazne. Tako je. Da sušimo dečije pelene na žici. Da bude mir u celom svetu. I ljubav. I radost. I da nam se rađa mnogo dece. E, to je. Da nam škole opet budu pune ko košnice. Da beremo kruške, da ne trule i propadaju. Daj Bože. Da cedimo naše sokove, da se deca raduju dok zdrava im usta jedu džem koji smo mi napravili. Pa gli su naše jabuke, a ne one tuđe dojete lakirane, ko zna odakle. E, pa ćete, sad ću da ti kažem, ja sam mojemu sinu Draganu davala baš take. Zato ja sam zdrav kao trener u Benki. I da nam naše bude lepše nego tuđe. To se. I da gradovi budu srećni, a sela beričetna. Da njive budu pune naroda i roda. Da nam riču krave. Da nam deca piju naše mleko. Eto, to sam malo pre hteo da vam kažem. Tako je, Čiča. Tako je. I što bi rekao moj čovek? Nešto sam se zamislio. I tako? Kaži ti, Radojka, kaži. Neka kaže Radojka. Srećna vam nova godina. Na crni luk je mnogo zdrav za mozak. Mislim, ko ima.